ja imam. Da li ste neki savjet dan? Jesam, rekla sam joj da bude opuštena zato što su večeras sa njom ljudi koji je vole, pre svega njeni fanovi, ljudi koji vole njenu muziku, braće, braća, sestre, roditelji, tetke, stričevi, tako da, izvinjavam se, svi ljudi koji je vole, tako da sam joj savjetovala samo da se opusti do uši. Jel će mama možda zaplakati? Trudit ću se da ne zaplačem, a da nisam sigurna kad krene ona pesma moja, ali evo, trenirala sam da ne plačem. Osim te pesme koje je mama posvetila, na koje još pesme onako volite da zaigrate? Pa, na sve pesme, zaista. Evo, na ovu, što, na ovaj duet sa Azizom, zaista, znači kako je, ja sam ga naravno imala i pre nego što je zvanično izašao, bukvalno je bila žurka u mojoj kući. I kada neko dođe i u kolima i uživali smo. I uz balerinu, naravno, volim da se veselim, sve pesme. Ali bila situacija da možda nije bilo sigurno oko neke pesme, a da je snimila na vašu inicijativu? Pa mislim da, baš za balerinu onako se dvomila, to je onako više pesma za, da kažem, za ovaj neki drugi žanr, da kažem tako, pa nije bila sigurna da li možda iskače iz svog fazona, a ja sam onako zdušno navijela za tu pesmu i eto, da li me je poslušao ili je sama uvidjela da je okej. Da li ste verovali da će za godinu dana da napravi toliki skok i takav uspeh, možda je jedno vreme bilo onako u stagnaciji, pa je krenula onako naglo da raste što ona ja sam verovala o njoj od početka, tako da meni to nije za godinu dana, meni je to unazad nikakaj godina. Isplatio se trud? Isplatio se trud, svaki trud se isplati. Svaki rad i trud se isplati. Bilo je teško na početku? Kako nije, bilo je teško, bilo je puno rada, puno ulaganja, sve što zaradimo, ulaže se u posao, u pesme, u izgled, u stylinge, u sve živo. Da li se vraćate na male ekrane? Vraćam se, početkom godine.